Kako je lepo kad se razbije predrasud da Petar Strugar, glumačka zvezda, u 7 ujutro na Hipodromu. Pa, nekad mora da se nađe vreme, jel? Konjički centar L'Amour de Cheval. L'Amour de Cheval. Lepo zvuči na francuskom, a i na srpskom. Jako fino. Jer ta ljubav prema konjima je zapravo to što je tvoja jedna od glavnih pasija. Da, jeste. Ovo je moj ljubimac. Kili Kilon mu je pravo ime, pa mu tepamo Kili. Kili Kiki. I tako. Đuro, Ljubo i sve što ostalo mi stigne i pade na pamet na brzaka kada moram da ga pozovem. U svakom slučaju, da, mora da se ustane rano ponekad jer moraš i da stigneš na snimanje posle toga. Tako će izgledati ovaj dan, ali pošto je ovo početak jedne nove kalendarske godine, obično su svi početi puni lepih želja, naročito posle godine kakva je bila 2020. Pa dobro, vidjet ćemo kakva će biti i 2021. pošto... Evo, čekamo razrešenje ove globalne situacije. Ja bih svakako, kad je lična želja u pitanju i kad si ti u pitanju, rekla da ti želim ostrvo koje će se zvati Republic de los Petar. E, hvala. Jer to je zapravo ono što je tvoja želja, jel? Pa kao, imao sam želje. Mislim, to je bila jedna sumanuta želja kad sam bio mlad, da imam svoje ostrvo i onda kao da živim na ostrvu. To mi je bio neki... Ovako, da kažem, dok sam bio mlađi, neka želja. Dok sam bio mlad. Tako da sad imam neke malo drugačije želje. Šta su te želje? Pa voleo bih da i radim na tome da napravim jedan, da kažemo, jedan konjički centar gde bi tu obuhvatio malo i konje za snimanje filmova i sve to čime se bavim, pa da mi bude sve na jednom mjestu, što kažu. A kako napreduješ? Sad imaš 3 konje? 2? Polako, sad ima 3, čekam, tražim prostora malo da rešimo privremeno prostor gde bih smestio ostale konje. Tako da sad polako radimo sa ova 3, pa će da stižu verovatno jedan po jedan. Ovi što čekaju mučenici smeštaj. Hoće Kili da su nervozi, da šetamo sa njima? Pa mogli bismo da šetamo, mada on je... On je dobar, to se vidi najdivniji. A Petre, kad čovjek pomisli što su sve bile želje, pronašla sam da je jedna od tih divnih želja svakako bila i da skačeš padobranom u Mađarskoj sa 4000... metara? Da, to bi bilo fantastično. Nije ostvarena. Nikako nisam našao vremena još. Dakle, te ideje, to je ekstremni sportovi, znači rafting je ostvaren. Da, išao sam na rafting. Dobro, to... Paragliding? To kad sam ja išao i nije bio neki ekstremni sport. Dobro, zašto? Pa bio neki period kada nisu bili veliki bukovi. Aha. Ne mogu setim koje je tačno doba godine bilo, ali nisu bili veliki bukovi i jednostavno nije bilo toliko uzbudljivo koliko sam se nadao. Paragliding? Paragliding nisam, jedrio jesam. Zanimljivi su mi mali, da kažemo, jedrenjaci, oni hobby cat i ostali. I tako, svašta po nešto, ne znam. Ronjenje na dah? Ronjenje na dah, dobro, to mi je već dobar dan. Ovo što sam odrastao ovako 100 metara od plaže i tako ceo život sam probao manje više na plaži, u vodi, oko vode i roneći, tako da to mi je od malena, da kažemo, hobi. Ali umeđu vremenu, konjički sport, malo eto se bavim konjima, koliko mogu, umem i trudim se da se što više unapredim i odškolujem i raspitam i istreniram i tako da. A sad svi ti zanimljivi sportovi koje smo pobrali interesovanja zapravo govore u prilog onoj priči da si kao klinac bio neviđeno nemiran, pa su ti čak zašivali rožnjaču. Jesu. Zapravo rožnjaču su mi na ovom oku šili. To još nisam čuo. Da, zato što sam... Šta si uradio? Igrali smo žmurke i ja sam nešto krenuo da se sakrije i bio ovako kanal neki koji je bio dubok i tu je valjda rasla vinova loza i komšija valjda stavio onaj... nije valjda, nego je stavio armaturu, zaboda oko nje raste loza. Kako sam ja bežao ovako, upadne mi noga u kanal i ja se na armaturu ubodem u oko. Siroti tvoji roditelji? Da. A kako, su imali više sreće sa braćom i tvojom sestrom? Jesu oni bili mirni od tebe? Oni su mirni, dosta bili. Znači, kako se sećaš od rastanja? Rajko nije, Rajko. Rajko isto bio ovako manit malo kao ja. Filip je super, Filip je pitom. Jovana, dobro, devojčica, ona je pitoma isto, tako da nije tu bilo nekih problema. Kako se sećaš odrastanja? 4 dece, to mora da je uvek zabavno. Pa,
Ja sam odrastala je nas trojica sa ocem u Bečićima, a sestra je sa majkom u Kragovicu odrastala. I kakva su braća bila? Sad su svi neko, jedan se bavi turizmom. Jedan je odbojkaš, profesor je trenutno u Iranu. Igra ligu u Iranu, pošto nije baš bilo ligi ovde po Evropi gde bi mogao da igra, pa je jednostavno menadžer mu je našao angažman u Iranu. Dobro, a sestra se bavi... Pa je reprezentativac Crne Gore i tehničar u reprezentaciji Crne Gore od Bojkaške. A Filip je gostujski radnik, odnosno... Filip nam drži odstupnicu, to volim da kažem svima nama. Kako? Pa da imamo gde da se vratimo ako nam ne uspe ovo što eksperimentišemo po svetu, nas dvojica i Jovana. A taj skup gde se vraćate, to su... To su Bečići, to je kuća, da. Tako da Filip vodi sve te, da kažem... turističke objekte naše, on nam je onako najstabilniji. Kako to lepo zvuči, sve te naše turističke objekte. Da. A Jovana trenutno je u Sankt Petersburgu doktorat iz farmacije. Ona mnogo uči. Stvarno ste potpuno različiti. Da. E, prijatnije će konju biti napolju. Da, definitivno. Počeli smo smetamo kolegama unutra u hali. Ali divan je mizanscen si imao potpuno, pošto te on zakloni pa se provlači, što stvarno izgleda kao veliko prijateljstvo. Pa da, on voli da se mazi, jedna velika maza. Dođi, mili. Dođi, ajde. Jesu se stvari u tvojom životu tako uvek odvijele bez planova? Kažu, eto, i gluma je bila posledica neke simpatije. Ja sam otišao kao na tu dramsku sekciju jer se meni dopadala jedna drugarica moja iz srednje škole. Tako sam završio na dramskoj sekciji i to je okej. I odlučio sam ja da upišem nautiku i sad idem ja na nautiku i nije to nikakav problem. I onda su oni krenuli mene da ubeđuju da ja treba probam na glumu. Rekao, dobro, ajde, ne, nisam se spremao, to je sve dešava 5 dana pred prijemni. Mi smo igrali neku predstavu tu za koju sam otišao sa dramskom sekcijom, igrali smo je na festivalu amaterskih pozorišta u Bijelom polju. I kako smo otišli tamo, oni krenu da me ubeđuju da ja treba da probam prijemni. Ja njih ubeđujem da ja nisam spreman i da kao za 5 dana je prijemni, ne mogu da se spremim. Ajde, ne, dok mi moja simpatija ponovo nije rekla, kao ajde, stvarno mislim da treba probaš. Ja rekao, pa to naravno, ja sam mislio da probam. Tako da, probao sam, ali imao sam taj moment traženja, to je zapravo te jedina godina ikada kada nisu uopšte, kako bih vam rekao, primali kopije iz opštine, kada overite, da možeš na više fakulteta, nego možeš samo na jedan. Da, da. I onda sam ja napravio, naravno, kopiju, nisam verovao u to, međutim, ispostavilo se da zaista je tako i zaista nisu primali kopije na druge fakultete, a ja sam igrao slučaj, prvo otišao na Cetinje, pa se onda spustio u Kotor da predam papire, gde su mi rekli, ja rekao, ljudi, pa ja ću sutra padnem na prijemno, ja sam to samo da probam, onako, bez veze. Oni kao, aha, dobro, otec je zamolio da vide šta mogu da urade. Žena je pozvala predsednika komisije, rekla mu moj uspeh iz srednje škole, ne znam, bili su zadovoljni, rekli da čak i na budžet upadam. Kao, ja rekao, super, ja sutra padam prijemni i donosim ja vama papire. Odmah. Tako da sam krenuo da donosim papire, jel? Tako sam otišao sutra na prijemni, međutim, primili su me i onda se nisam u Kotor ni vratio da uzem kopije koje mi verovatno nisu trebale ništa, jer te godine nisu ni važile ništa. Mislim, kako sad ta priča... Tako da mogu bih da svratim do fakulteta pomorskog da uzmem svoje papire kopirane iz srednje škole. Kako ta priča vodi kroz život levo-desno, mogla je da bude i Akademija umetnosti, pošto kažu da se za tu devojku crta i neke grafike? Sram je bilo, ko me opirao. Nisam. Nije tačno. Dobro, ajde, jesam. Crtao sam nešto, ali nije to bilo dobro. Nije bilo dovoljno dobro za likovnu akademiju. A i nisam imao gde da upišem likovnu. Ne, šalim se. Ima i na Cetinju ima i likovna, ali ovo mi je nekako zvučalo lakše za studiranje. Vidiš da ima pitanje na koje nisi odgovarao u životu? Pa ima, ali... Ti grafici su trajali kratko i to nije uopšte bilo tako zabavno, kao gluma. Kako je izgledao prijemni na glumi, na Cetinju? Jao, to je bilo onako dosta čudno. Gomila mojih drugara iz srednje škole organizovali su se i bili su na plaži. I čekali su me da završim prijemni i rezultate su čekali.
na plaži su me čekali i meni je bilo jako krivo što ja nisam s njima, ali bi bilo to tu zanimljivo svašta tu po tom ovaj po prijemnom gomila nekih zanimljivih ljudi, sve nešto interesantno i bilo mi je zapravo zanimljivo i da ih slušam, pošto sam tad zapravo prvi put čuo za Stanislavskog, jer ja sam to radio onako rekreativno, nisam uopšte, da kažemo, se nešto preterano bavio time, bilo mi prijatno da se igram sa njima na sceni i da ja sad tu ovaj, nešto ovaj, se bavim kao time, međutim ništa dublje od toga nisam ulazio. I onda sam došao na prijemni, onda su krenuli svi da priču, ne znam, Stanislavski, Bukovski. Ja sam to slušao i kao, aha, ko je to? Aha, ne znaš ko je Stanislavski? Ja kao, ja sam pao ovdje, došao bez veze. Nije problem, ja ću svakoga padnem, ljudi, ono. I onda sam zapravo primljen bio u uži krug i onda nakon, a prestaje me grizeš, i onda nakon užeg kruga sam primljen i na akademiju i onda sam počeo da učim ko je Stanislavski i tako dalje. E se sećaš danas što si govorio na prijemnu? Govorio sam iz Tresorele, iz te predstave koju smo radili, je Tresorele od Stevana Koprivice. Govorio sam Joja, pošto sam igrao Joja u toj predstavi amaterskog pozorišta, u kojoj nisam bio, međutim, igrom slučaja sam trebao da se vratim, jer meni je bila reprezentacija krenula i kao, hajde, fakultet treba se upiše neki. Ja sam izašao iz te predstave, to mi delovalo malo neozbiljno, nisam imao vremena. Svirao u gradskoj muzici, dobošar gradske muzike bio u to vreme paralelno s tim i nešto na TV Budvi radio neku tinejdžersku emisiju. I kao, nemam ja vremena za ovo, neozbiljni ste mi vi. Nešto nisu dolazili na probe drugari i ja odustanem, međutim, valjda se nešto nije mogao, dečko koji je ušao poumesto mene, nije mogao da igra na festival i oni zamole mene. I onda sam ja za dva dana spremio tu ponovo za festival, a to je pet dana pred prijemni bilo. I onda sam kao, okej, ajde, ovo sam bar naučio na pamet jer sam morao, sam sam na sceni, ostalo sam improvizovao celu predstavu i dobijem nagradu za, ne znam, najbolja muška uloga u predstavi, glupost neka. Mislim, nije sad neka nagrada, da kažem. Pa dobro, ali ipak to svedoči o talentu. Valjda. I govorio sam kao šta bi mogao da recitujem. Setio sam se Albatrosa iz srednje škole, pošto je kao mala ovako. Sećam se da sam kao šta ćeš recituješ Albatrosa, jer je ovo lika. I sve vreme sam ja radio, zapravo jer je krenula sezona, ja sam radio u Mega Marketu u Budvi, pakovao sam kese iza kase. I dok je to bilo, ja sam ovako pakovao ljudima kese i tu sam držao tekst da učim, da se podsjetim jeli teksta. A drugi zapravo monolog je Dušana Kovačevića, Maratonci trče počasni krug, Billy Pitonov monolog. Ja sam zapravo dve komedije za prijemni, nisam znao da može to uopšte. Nije ni moglo, ali eto, progledali su mi kroz prste. Treba jedna drama, jedna komedija. I onda je tako to stajalo pored mene. Ja sam to učio dok sam pakovao ljudima kese, dok sam radio iza kase. To mi je bio zadatak. Znači kako to zapravo izgleda kao neko uzbudljivo vreme, bez trunke slobodnog vremena? Aktivan sportista, dobošar, u slobodno vreme radio sam u posluzi i reši da ode... A to je samo preko sezone, kad krene sezona, da se razumemo. Kad krene sezona, nema škole. Aha. I mislim da i ni sporta u tom trenutku više nema. Jer kao, leto je, imamo, liga se završila i tako dalje. Tako da, u tom trenutku ja sam bio dobošar, to nije sad nešto pretjerano velika obaveza, nemamo mnogo ni proba i nemamo mnogo da se svira, mislim, u letnjem periodu jako slabo, ne nešto pretjerano. Uglavnom, u proleće se najviše svira. Kad krenu ovi sajmovi, ne znam, festivali ovi oni, i na jesen, tamo tad se najviše osviralo, čini mi se. Znači, zapravo moglo je da se zaradi preko leta tim nekim sezonskim poslicima? Naravno, svi smo mi sezonski radili od uvek. Ja sam, ne znam, držao trafiku sa 14 godina svoju. Kako svoju? Nečiju, pa... Ne, nego moju. Malo leta? U dvorištu, da. Stvarno? U dvorištu kod nas radila mi je, sestra mi je radila drugu smenu, ja sam radio prvu.
I otac je doneo trafiku, kaže, hoćeš držiš trafiku? Rekao, hoću, kako neće. I to je izlazilo na put, ovaj naš, u ulicu u Bečićima, koja je naša. E, I to je sad bila kuća I bila bašta dole, mandarine, ovo. Ono I u ćošku je stavljena ovaj, trafika za, da ja držim trafiku. Tako se ja tu držao trafiku kao mali, napišem sve što treba, napravim popis, ovo ono, dam ćaletu, on ovaj, nabavi sve, doveze auto pored, otvori gepek I ode. I onda ja to izvadim. I kako je išao biznis? I loše bilo. Jel da, pokazao Imalo se za jedrenje tih par godina. Kako je to lepo. Pa da, tad sam, ovaj, tad sam išao, jedrio sam ove... Prve godine na Bečićima su se pojavili da možda rentaš ove katamarane male, kad sam ja zapravo zavolao da jedrim I lasere I ne znam šta je bilo još. Znam da su ta dva bile, ja sam ta dva jedrio. I ovaj, ja sam tako zaradim sve što sam zarađivao, ja sam išao I plaćao jedrilicu da se vozam okolo. I onda mi dođe otac jedan dan, kao, ti ostalo nešto od plate, ako nije ništa. Sve si pare bačio u vjetar. Jer kad god dune vjetar, ja idem da jedrim. I bukvalno bačaš pare u vjetar. Eto, to mi je... Ali slikovito zvuči ova priča koju pričaš, već ono, čuje se I šum mora kroz tvoju priču. Pa ima tu, pa teško da nije mogao se čuje. Dosta je to blizu bilo. A čuje se I neki šum gitare, pa ja mogu da zamislim tebe I brata kako svirate prve akorde najsviranije pesme na svetu. Šta je bilo prvo što ste svirali zajedno? Šta smo brat I ja svirali zajedno? Enter Sandman. Da, to sam ga naučio prvo, ja mislim. Filipa. Fića je ovaj, gitare, ja sam onda pikao bubanj I onda smo tu smo isto išli u studio jedan na Slavi isto da ovaj, što kažu da džemujemo. Međutim, nije ni on neki, dobro, on je mnogo ozbiljniji od mene, ali ja nisam neki muzičar, pa to nije zvučalo preterano dobro. Ali ovaj, cijela ova priča izgleda kao da je tata ono, vežbao strogoću, patrijarhalnu, ali da je imao neku toleranciju da te pusti da svašta probaš u životu. Jeste, naravno, samo sam trebao da zaradim to. Aha, to pa je dobro. Bio uslov. Tako da sam čak I te svoje bubnjeve ovaj, odradio fizikališući ovaj, na objektu jednom koji je tada gradio. Najčešće se s odrastanjem, ono, kad si klinac, kažeš ja nikad neću reći mom detetu jednog dana ovo što je moje meni tata govorio. A ne, sad uhvatim sebe. Živce mi moje boge, onda se smejem, ali nije... Izgovaraš svom sinu iste rečenice koje ti je govorio čala. Ne, ja izgovaram floskule namjerno. Aha, I onda mi smešno. Dobro, dobro, dobro. Ali jel uhvatiš sebe, tvoj klinac mali još 6-7 godina? Jeste, 6 godina. Da. Jel uhvatiš sebe da imaš roditeljski princip koji se nasledio od tvojih? Pa imam princip taj, ali dosta sam, ja, čini mi se mekši od mog starog. Aha. Moj star je bio onako, isti dan danas je ovaj, strog i pravičan I ne znam, principi moraju da se znaju, sve to mora da bude po PS-u I naravno to tako I treba, ali ja sam opet, dosta sam ja mekši. Ja pošaljem Zari, ajde idi na spavanje, sada ide na spavanje, mu se naravno ne spava, onda ustane da piški 7 puta, duva nos 5 puta, pije vodu jednom, pa onda opet piški I duva nos. I onda kažem, šta je bilo, ne spati se, ne spavam. I se rekao, aj dođi, sedi sam. I onda nastavimo gledamo nešto. Ili da igra igrice ili šta već. Zarija ima neobično ime. Da. Kako ste... Zarija je ime od mog pradede. Aha. Koji zapravo mi nije bio pradeda, pošto je to drugi muž bio ovaj, moje prabake. Jer je moj pravi pradeda zapravo sa bakine strane u ratu je stradao. Ali je bio omiljen u porodici, ja ga se sećam, Zarije mnogo I mnogo ga volim, ali međutim to je samo bonus zašto se Zarija zove Zarija, ali mi se dopada ime, ja to ime mnogo volim. To je inače originalno ime Zaharije I izvedenica iz Zaharije je Zarija, skraćenica odnosno. I lepo ide uz prezime Strugara. A I prezime je neobično, dobro za glumca da ima karakterističnu prezime. Da ima tako neko zanacko. Zanacko. Ja možemo znači, mi sad njega da, ovaj, da stavimo, pošto ovo već previše... Idemo pravo na snimanje, tamo ćemo nastaviti o tim glumačkim radovima, a Zarija u stvari nije mali. Izvođač glumačkih radova, 6 godina ima. On je još jedno 6-7 godina je u prvi biznes da ga ubacuješ, toliko si bio kad si radio u trafiku. Može sad već šije cipele kući I ljudi. Ovo je slobodno vreme. Idem njega da upakujem, malo mu je hladno već ovde. Vidimo se na Kosmaju, na nastavku razgovora. Vidimo se, da, vidimo se tamo.
sad ću ja dođem. A sad nešto sasvim drugačije. Posle onog božanstvenog konja i svih onih kadrova sa hipodroma, ovaj deo života koji kaže postao glumački. Da, zašto je što se ja ovaj, šalim se sa mojom ekipom tamo iz kluba konjičkog, kad završimo tako, recimo snimam popodne i onda odem ujutru da radimo i onda završim, ja sad idem na snimanje, ostavim ih tamo i kažem, dobro drugari, ja sad idem na drugi posao i onda kao idem na snimanje. Ali kad bi čovjek gledao kako se razvijao taj glumački put, bilo je zanimljivo te dve godine na Cetinju do koga je stiglo onako kako smo pričali, da li će nautika, da li će gluma, a onda stiže poziv iz Beograda i ti zapravo potpuno menja život, iz Cetinja prelaziš na FDU u Beogradu. Pa da, prvo sam zamrzao godinu na Cetinju, misleći to će se snimati maksimum godinu dana. Govoriš o Montevideo. Tako je, Montevideo. To je trebalo da se snima valjda godinu dana samo i nakon toga se vraćam da završim fakultet. Međutim, ispostavilo se na kraju, kad se sve zbroji, mi smo 5 godina snimali Montevideo, naravno sa pauzama, nije u kontinuitetu stalno snimano, nego ono, snimamo mjesec dana, pa mjesec dana pauze, pa tumbanja razna, putovanja, ne znam, Trst, Tenerife, 2 puta po mjeseci, kusur dana. Tako da je bilo tu dosta i pauza i dosta snimanja također. Tako da se to na kraju ispostavilo da je 5 godina i onda kada sam shvatio da neće biti godinu dana, onda sam odlučio da se pokušam da se prebacim na neki drugi fakultet. Probao sam na FDU Beograd, organizovan je prijemni, pošto je sa Bolonjom došla i mogućnost da se to uradi. Međutim, ja mislim da niko nije to uspeo pre mene jer su uglavnom klase zatvorene. Ali kako sam išao na časove glume samo tih godinu dana, jer sam još uvijek bio zelen i neformiran glumac. Bjela je fantastično insistirao i zamolio mog profesora Dragana Petrovića Peleta da ja kao mlad glumac, neoformljen, bi trebalo da idem barem, ajde da idem na časove glume. I onda sam ja sa svojom generacijom zapravo u Beogradu ovdje gdje su Miloš, Tamara, Nina je na toj klasi, Janja Alač i tako dalje, Mićko, svi su bili na toj klasi. Ja sam sa njima išao na glumu zapravo i onda sam odlučio da probam da se prebacim na FDU. Ono što je došlo, ne znam koliko si bio spreman za to, po onom što si izjavljivao u novinama, nije delovalo baš tako. Ta popularnost koja se odjedanput sručila nekako na sve vas, čini mi se na tebe baš. I imao si jednu jako zrelu izjavu koja je glasila: nisam očekivao ovo što mi se događa, a onda sam u jednom trenutku morao da se odmaknem sam od sebe i da kažem sebi šta je ovo bre. Pa da sagledam, malo da se izmaknem, da vidim šta se ovdje dešava, jer to mi nije jasno. Ok, želim da se bavim glumom, to mi je super, sjajno je što imaš divan projekat, fantastičnu ulogu i uloge, šta god. Ali kao ove nus pojave svega toga, nisam ih planirao, uopšte nisam razmišljao u tom pravcu. I to me onako malo sačekalo, da kažemo, iza ćoška, što je normalno, jel, ali ja... Mislim, generalno dečaci slabo razmišljaju, a naročito ovako zrelo i u tim godinama, tako da nisam razmišljao u tom pravcu uopšte. Zanimao me moj posao, zanimala me gluma, o tim, da kažem, kako ih ja zovem, nus pojavama svog posla nisam razmišljao. Onda sam morao malo da se izmaknem, da sagledam gde je to, šta je to, ko sam ja, nisam ni završio fakultet, ajde malo da se bavim time. Ja sam imao čak i u jednom trenutku od svog haotičnog studiranja koji smo rekli, u nekom trenutku sam ja shvatio da, ja mislim da još uvijek nisam bio primljen na akademiju u Beograd, i shvatio sam da ja nisam dovoljno školovan i da, ok, napravio sam lik Moše zajedno sa Bijelom, zajedno sa kolegama, sa svim tim, ja sam to uradio kako ja mislim. Naravno, kad nemaš zanat i školovanje, onda to ide težim putem, pešački, ideš onako, što kažu, pešadijski i polusistemom eliminacije, onako kako se snađeš, jeli? Znao sam šta treba da dobijem, dobio sam to. Da sam bio školovan u tom trenutku, mnogo bi lakše došao do rezultata, jer bih imao zanat. Ja nisam imao zanat, nisam imao ni neko znanje preterano, i onda sam zamolio Nebojšu Ilića, Cileta,
Zamolio sam ga da sedne sa mnom I da mi priča o tome šta je lik, šta je uloga, kako se gradi lik, šta nas to razlikuje I tako dalje. Što je njemu bilo u početku malo čudno, ali mu se jako dopalo. Zato što mladog kolegu to interesuje. I jednostavno me pozvao na predstavu, ajde dođi ti večeras na predstavu, pogledaš predstavu I posle toga sednemo ti I ja I pričamo. I onda smo proveli sate pričajući, pogledali predstavu naravno, I onda smo sedeli posle satima I pričali, on mi je objašnjavao, nema recepta sad da ti kažem. I onda mi je pričao razne primere od kolega raznih, od starijih, od mlađih, od svoje generacije, svoje primere I tako dalje. I onda smo satima razgovarali I nakon tog razgovora mnoge stvari su mi se posložile I bile su mi jasne jer imam potrebu da znam zašto radim, kako radim, zbog čega to ide tako, zašto je taj mehanizam, zašto nije ovaj I tako dalje. Gluma opet nije precizna mehanika I nije matematika da ima kao jedno rešenje zadatka I to je to. Rešenje je rešenje, ali kako ti dolaziš do rešenja svojih uloga I likova, to se od čoveka do čoveka razlikuje. Ali bilo je fascinantno kako si bez greške govorio ekavicu. A to je tek bio drugi proces. Mi smo došli tu sad da na casting da vide kako mi funkcionišemo I koliko znamo naravno I sve to I da li možemo se uklopiti u uloge. I kao ajde prošli smo neki uži izbor da kažem. Nakon tog užeg izbora je usledilo par meseci treniranja futbala, da vide da li možemo savladamo futbal, da ne izgledamo bangavo, jel? I tu smo trenirali futbal, međutim ja kao neko ko je došao iz Crne Gore I govorim jekavicom, bilo je veliko pitanje da li ja mogu da govorim ekavicu. I onda smo radili tih mesec dana dikciju. Ja sam svaki dan kada me neko pita, ja sam u glavi akcentovao sebi to što želim da kažem I zaakcentujem I onda naglašeno polako izgovorim ekavicom. Svaki dan, tako sam odlučio da je tako možda najbolje I tako jedino mogu da savladam ekavicu I onda sam jednostavno to radio tako do momenta kada mi to uđe u mehaniku da ja govorim ekavicu da ne razmišljam. Čak mi Branimir Brstina koji je bio prisutan na jednom od castinga, jer sam ja dolazio 8 puta sa Cetinja na castinge, Branimir Brstina nam je rekao Pero, Pešo, moraš naučiti da mijenjaš akcenat. Brzo ovako, jel me razumeš šta ti govorim? Ja kao ovako, aha, dobro, znači, dotle treba da dođem. Kako dođem, jer sad sam ja u svojoj glavi opet nisam imao ni zanata, ni iskustva I tako. Tako da sam ja odlučio da to izgleda tako što mi ja kao mula, onako kad me neko pita, da ja to sebi akcentujem u glavi I onda polako da izgovorim na ekavici čisto. I to je trajalo 21 dan, koliko se sećam, da sam ja tako govorio. I onda nakon 21 dana je to počelo polako da mi ulazi u mehaniku. Što kažu, da ti uđe u krv. A kada onda odeš da snimaš film Mali Budoj, pa se vratiš u jekavicu, kako onda izgledaš altovanje s jednom na drugom? Nije to bila ta jekavica. U tom trenutku sam ja već dosta radio na sebi, naravno, I završio akademiju I to je sve bilo, mislim, sam bio pred kraj akademije. Budo Đurović je Podgoričanin, a ja sam iz Budve. Imao sam dosta kontakta s Cetinjem. I sada tri mesta imaju potpuno različiti dijalekat. Tako da Cetinjani više govore ovako na nazalno I ta visoka laga, Budvani, Primorci, to podsjeća dosta na Dalmaciju, a Podgoričani imaju potpuno svoj akcenat. Tako da opet je bilo dosta rada na akcentu, ali ovaj put mi je dosta lakše išlo. Jer sam imao malo iskustva I malo škole I malo zanata više I onda jednostavno dolaziš lakše do cilja. Tebe te transformacije kad su uloge u pitanju ne zaobilaze. Za jesen samuraja si postao majstor džiu-džice. Karate. Tu kažu da je izgledao kao ljudima fantastičan je bio u karateu Petar Strugar, a to je zapravo gotovo 2 godine, svakodnevno 2 treninga. Mislim, to nije trebalo da bude 2 godine, ali s obzirom da smo snimali u uslovima u kakvim smo snimali I da nije bilo sredstava da se to snimi iz cuga, ja sam se spremao jedno 6-7 meseci za početak snimanja, nakon čega sam
čekao jedno 6, 7, 8 meseci za, da, da, i možda da. I jače za, za nastavak snimanja, gde sam morao da održavam formu i da nastavim da treniram da bi jednostavno održao kontinuitet. I to zbog toga je to počelo, to na kraju kad se sve zbroji ispalo godinu i 8 meseci. Ali izmenio si potpuno ishranu, bilo je dovoljno 21 dan da izbaciš slatkiše, jel? Bilo mi je dovoljno, ja sam 5 nedelja sam skidao kilažu, ono inicijalno skidanje kilaže, jer kad smo završili Malog Buda, pa je bila premijera, pa je bila turneja, onda sam ušao u treninge. Prvih 2 meseca sam pripremao samo organizam, nismo radili ništa na skidanju kilaže, pripremanje zglobova, tetiva, jer nisam trenirao ništa zbog Malog Buda, jer sam se namjenski gojio za tu ulogu. I onda smo 5 nedelja sam promenio ishranu, počeo dva treninga dnevno i 18 kg sam skinuo za 5 nedelja. Jedna od najboljih definicija glume je da je to, kako je rekao Brando? Rekao je mene plaćaju da čekam, gluma mi je hobi. Mislim da je čekanju kraj jer nam daju znak da je vreme da odeš da se obučeš u kostima, to sam dobro videla. Dobro. I gledat ćemo te danas na setu Zlatnog dečaka u ulozi Zlatni nekog... Zlatni dečko, ja sam Soni, odnosno Aleksandar Uskoković, rođeni brat mi je Ljubomir Bulajić koji igra Johnny-a Nikolu Uskokovića, mi smo braće Uskoković, igramo opasne momke, krimo se. I mi smo tu došli da, kako bih vam objasnio, da zamrsimo konce sudbine jednog fantastično talentovanog, ali nedisciplinovanog fudbalera. Znači, taj imidž, to šišanje na keca, jeste, to ovo je za sad ulogu. Je, da, moja drugarica Dušica Vuksanović Duda, šminkerka, ona je rekla, da smislimo malo za ovaj lik sledeći, da vidimo nešto da promenimo, da hoću da treba da igram Krimosa, mislio sam da se da ovo, da ono. Ona kaže, ajde, mislim da treba da ti ostavimo bradu, ali da te ošišamo na jako kratko, da ubijemo malo Danila Tomasovića. Prethodnu ulogu. Da malo promenimo, da to bude malo transformacija. Idemo da vidimo kako izgleda sad ta transformacija, pa onda ćemo da se ušunjamo negde i na set, to gledalci uvek. Hvala. Hvala. Ovo je emisija kao sam normalan svet. Da, to su me svi pitali, ne znam šta radim u ovoj emisiji. I samo ga pipneš malo i to je moće. I ako te kljune, to je ljubav. Hoćemo li društvo? Ja bih da uradimo celu akciju iz ove. Nećeš da filmatimo kartu. Što kažeš ti bilo? Došli smo da ti se zahvalimo. Jako lepo to što si uradio. Vidi. Nije problem to što si ti nama pomogao. Nego što mi tebe ušte nismo tražili. Ti voliš svoju porodicu. Sad znaš i kako ih gleda kad moraš pustiti tamo gdje nije mesto. Ajmo, žele. Ako vam se E, videli smo sad jednu scenu sa snimanja, mi ćemo uskoro za Beograd, ti ostaješ, ne znam se kada će se završiti na Kosmaju. Pa neće još dugo, mislim da ćemo brzo biti gotovi. E, u toj sceni smo te videli sa tvojim velikim prijateljem Ljubom Bulajićem. Jeste. Mnogo su prijateljstva koja se stiču, ali imao si i situacije u kojima si igrao sa ljudima za koje nisi ni sanjao da ćeš ih upoznati, a ne deliti kadar. Tvoji filmski roditelji su Vesna Trivalić i Nikola Kojo. Jeste. Igrali su mi roditelje u dva filma za redom. I to u kratkom vremenskom periodu. Tako da su to moji filmski roditelji. Što se tiče koje, to mi je bilo i Vesna isto. Bukvalno sam, mi nismo anđeli, znao na pamet. Prvi deo ceo. I bio sam preoduševljen kada sam zapravo stao u kadar sa Nikolom. Ali to preoduševljen znači malo sam imao i tremu, treba... Pa nisam imao tremu, ja nisam tremaroš generalno. Nisam tremaroš, ali bilo mi je fantastičan, čudan osjećaj, skroz onako, ali fantastično zaista. Ostalo mi je u pamćenju iz intervjua koje sam radila sa Nikolom,
to kako se on osjećao kad mu u jednom trenutku kad nije bio raspoložen za fotografisanje, prišao jedan čovjek i rekao da je on zapravo javna svojina i da on nema prava za to da ne želi da se fotografiše ili da ne bude dobro raspoložen kad mu priđe neko od gledalaca. To spada u onaj domen priče ej bre, a popularnost? Aha, pa to, ja mislim, ljudi ne shvataju da mi nismo javna svojina, jesmo javne ličnosti, ali nismo javna svojina. Znači, ne pripadamo svima. To što ljudi nas poznaju i malo se gubi taj moment, kada oni dođu kući i raskomote se fino u svoj fotelji, krevetu, šta god, upale televizor i mi smo nekako tu sa njima u njihovom prostoru i ljudi gube taj, tu distancu koju bi možda negde trebalo da imaju. Tako da, dosta ima tih situacija. Ja isto vrlo često, ne zato što sam zao i pokvaren jedan čovek, nego zato što zaista i ja im, što kažu, od krvi sa i mesa i nije mi do slikanja, nisam raspoložen, radim nešto ili ono što najviše volim kad me prekinu dok jedem, da me i podignu me od stola, da se ja slikam sa nekim jer oni jeli žure ili tako nešto, što je sasvim okej, ali kada neko kaže da nije raspoložen za nešto ili nije mu trenutak, ne postoji razlog zašto bi se taj drugi ljutio. A ljudi se često ljute zbog toga i to mi nije jasno. Ali ja ću i dalje, kada se ne osjećam raspoloženo za takve stvari, i dalje ću da odbijam. Ne zato što sam zao čovek, nego zato što mislim da je sasvim u redu da i ja imam nekad dan takav da ne želim da se slikam ni sa kim ili da nisam ni sebi dovoljno podnošljiv da bi stao s nekim da se fotografišem ili šta god, jer to je sasvim normalna stvar i ne bi trebalo za to da se ljutimo jedni na druge. A kako se osjećaš kad se mediji bave tvojim, ne znam, brakom, tvojim vezama, kad je zapravo u žiži priča o tome da li si oženjen, kim si oženjen, s kim izlaziš? Pa, to... Kako se odvrneš od toga? Ali ja to, iskreno da vam kažem, ja to ne pratim. Viš kako si prešao odmah na vi, čim sam ti postavila pitanje o privatnom životu? Pa nije, jednostavno ja ne pratim te stvari i jednostavno ne čitam to. Ok, stigne to sve do mene, drugar, drugarica, poznani, komšija, tetka, baba, sestra, majka, njima je to, gomili ljudi je to stalo i njih boli možda i više nego mene. I onda mi šalju tako i kao u revoltu sestre, ne znam, drugari, drugarice i tako dalje. Mada gomila ljudi koji su oko mene to razumeju i nije im ništa novo, ništa čudno, jer takav je posao, šta radimo, to je njihov posao, ovo je moj posao, njihovo da pitaju, da probaju, moje da kažem neću ili ne želim, šta god. Jednostavno, takva je situacija, tako su podeljene karte trenutno. Ali ja držim do tog svog nečega, pa šta da radim. A šta uspeva da ti iznervira u životu? Šta si pročitao o sebi što te je iznerviralo? Pa dobro, sve to nervira. U početku me sve nerviralo. Naravno, sad me nervira, ali vrlo brzo, ne obraćam, zaboravim, što kažu mladi u slengu, iskuliram. Dobro. Iskuliram, da. Tako da, dosta stvari je tu, dajte ljudi ko pobogu više... Dokle? Šta je ovo? Kako su ovo budalaštine i tako. Ali nije da me to sad, da kažemo, nervira. Malo mi smeta, naravno, kad čuš neistinu o sebi, ali opet s druge strane, kome od tih ljudi pa poznaje? Da bi neko bio nabeđen i obražen, morao bi da veruje u to da je zvezda, a ovo što provejeva kroz naš današnji dan zajedno provejeva da ti zapravo ne veruješ da zvezda ne postoje. Ne, postoje zvezda, Brad Pitt je zvezda u celom svijetu, ne može čovjek da se pojavi nigde, da bude na miru. Ja sam, što kažu, mene ljudi poznaju u Srbiji i u regionu možda. Tako da, što se mene tiče, ja nisam zvezda, niti sam, okej, ljudi me prepoznaju zbog prirode posla kojim se bavim, jeli? Ali to je to i to me prepoznaju u Srbiji i eventualno malo u regionu. Tako da... Da li vidiš da si se baš zbog svega ovog što si sada rekao kandidovao za to da budeš čovek TV lice u emisiji Živiš kao sav normalan? Ja ne znam da li me iko danas reo ko je video ekipu vašu i šta radite, da me nije pitao šta radiš ti u emisiji koja se zove TV lice kao sav normalan svet. Zašto si ti u emisiji da je normalan svet? Tako da, moje mišljenje je bilo kad ste me pozvali, niti sam poznat, niti sam TV lice, dobro, TV lice i jesam, ali kao sav normalan svet, pobogu, šta ću ja tamo?
Tako da to mi je... Petre, današnji light motiv ovog dana je da se cela ekipa koja je u stresu cele ove godine zbog snimanja korone prvi put osjeća opušteno, relaksirano i nekako srećeno, kao posle terapije na hipodromu uz tvog konja. Hoću da ti kažem, naučio si i nas kako može da se živi kao sav normalan svet i u ovo ludo vreme na početku ove nove 2021. Pa hvala vam. Mnogo ti hvala na ovom stranju. Idem ja sad na ovaj drugi posao.